Dobar dan, dobrodošli. Danas pravimo srca, vaniljeton u originalnom nazivu, za koje Šveđani kažu da su jedni od najlepših kolača. Pa da vidimo šta će nam sve biti potrebno. Za testo nam je potrebno 200 g puteva, 250 g brašna, 50 g gustina, jedno žumance i 70 g šećera. Prvo ćemo pomešati brašno i gustin. Dodati šećer. Dodamo puter. Sjedinite brašni puter. I umesi testo. Kada smo umesili testo, uzmemo i plastično testo, stavimo ga unutra i stavimo ga u frižider na sat vremena. Možemo umeđu vremenu da napravimo punjenje, za koje će nam trebati 2 žumanca, 2 kašike gustina, 4 kašike šećera, 200 ml mleka, 1 vanil šećer. Trebat će nam modle u obliku srca i malo putera da ih mažemo. Prvo ćemo pomešati gustin, šećer, vanil šećer, dodajte žumanca, stavljamo na školet da kuvamo krem. I sada ćemo uključiti i polako ćemo zagrevati i mešati celo vreme. Sad je krenulo da se kušnjava, znači kuvajte još jedan minut, stalno mešajući. Krem je gotov. Prekrijemo ga plastičnom folijom i stavljamo u frižider da se ohladi. Sada ćemo istopiti malo putera. Stavite malo brašna na radnu površinu. Testo. Da stanjete testo, tako pola prsta debljine. I sad isecite kvadratiće malo veće od modle.
smo. Stavite testo, utisnite, više odstranite. Stavite malo krema. Stavite drugu odozgo. Opet više odstranite. Uključite reru na 200 stepeni. Radimo tako sve dok ne potrošimo, ove ostatke premesimo pa ponovno rastavljamo. Kada smo završili, stavljamo u rernu 15 minuta da pečemo. I naše sitice su se ispekla, sad ih ostavimo da se ohladi. Sada polako izvadite srca. Možete jednostavno šarati topljenom čokoladom ili posuti šećerom u pragu. I to bi bilo to od mene, nadam se da vam se svidjela, pa se vidimo. Prijatno!